Na svetskom amaterskom prvenstvu u MMA, koje je nedavno održano u Beogradu, titulu svetskog prvaka u seniorskoj konkurenciji u kategoriji do 61 kg ponela je Nikolija Milošević. Ovo je prva zlatna medalja za Srbiju u ovom sportu. Za ovo takmičenje pripremala se u Smederevu. Nikolija od rođenja živi u Švedskoj, za čiju reprezentaciju do skoro i nastupala. Za tu zemlju već je osvojila titulu svetskog i evropskog prvaka. U pohod na nove medalje krenula je iz Smedereva, gde je živi deo porodice. Reprezentativka Srbije je svaku priliku koristila kako bi trenirala u lokalnom klubu, koji je bio velika podrška. Oni su mi baš bili oko mene 100%, sve usluge što sam, ili sve što sam poželjela, oni su mi uradili i svaka im čast što su tu uvek bili uz mene. Mnogo mi znači ova medalja. Prvo su me spustili iz rankinga jer sam ja već svetski prvak i bilo mi mnogo bitno da opet da se pokažem, da kažem da sam ja najbolja. Predan rad i posvećenost krasa u hrabru sportiskinju, a na njen uspeh, kažu treneri, ponosi su i Smederevci i čitava Srbija. Toliko voli Srbiju da je pitala mene da je pomognem da se prebaci za reprezentaciju Srbije. Mi smo naravno uz pomoć MMA Saveza sredili to. Trenili smo ujutro i uveče, tako da sve što se kaže što se tiče nje je zasluženo i mislim da je ona pravi šampion i da će sa ovom njenom glavom koju ima, a to je pobednička glava, dogurati do UFC-a sigurno. Kako bi se potpuno posvetila ovom sportu, morala je da se odrekne dosta toga. Porodica je najveća podrška. Ona je konstantno se odricala svega i izlaza, rada, čak što više i svoj posao je ostavila da bi uspela u ovome sportu. Uz volju, rad i dobru organizaciju, Nikolija postiže sve. Uspešno je završila ekonomski fakultet, a trenirala je nekoliko borilačkih vještina u kojima je postizala odlične rezultate.